На јутре рано местами буде молхи, а презденце плјеше јагњешка за спремељиву похмареносцу и слунечнима интервалами. Јем на сиверу Војводини можљиви слаби краткотирваци дишч. Минимални температури буде од 2 по 5, а максимални од 10 по 12 ступњи. На соботу буде релативно цепло, зато датум и векшу час дња сухо за слунечнима интервалами. Концом дња може очековати похмарење и дишч. На недјелю буде кужимнејше со спреходним дишџом рано и пред поладњом, а на горох со шњигом. На сиверу Србије уж у цеку дња може очековати вјашњовање. На початку идућог тижња буде сухо со слабим араншима мразами, а од вовторку презденј буде цепљејше. По њешкајшој прогнози по конјец идућог тижња температура и даље буде надпросековна.